na svom terenu, kao što rekoh, i onda ljudi tebe gledaju kao vrećicu para i gledaju gde god mogu da ti učere još koji dinar, znaš. Bez obzira što si sve dogovorio, oni su toliko namazani da eto kažem, ja sam bukvalno tamo doživao nervni slom. Ne bih sad da pričam u javnosti kakav sam razgovor imao sa producentom tamo, ali sam rekao na kraju razgovora da ću ja završiti u zatvoru, a on to stvarno dođe na taj neki nivo da si ti stvarno bespomoćan. Jer si toliko već rada, vremena i novca uložio do tog nekog momenta da ti više nemaš nikakve resurse odakle ti možeš sad da pucaš ili da kažeš ja ću sad ovo ako ti ne uradiš to ili ne. On te potpuno čovjek drži u zamci i to je to. Tako da na kraju, recimo za Maroko je bilo bukvalno kao primopredaja. Znaš ono kad su gangsteri sa tako on nama hard disk, mi njemu ostatak novca.